I sad neko ko ne prati to na taj način, gleda statistiku, dođe i kaže, a on statistički igra, pa nije, prijatelj. Igra kad je 18-10. Igra kad je nevažno. Igra protiv slabih protivnika. Onda daj mi statistiku protiv jakih protivnika. Pa se ponekad vidiš da se potpuno promeni distribucija protiv Brazila i protiv Amerike, a onda ovamo igra protiv Holandije ili daj sad ne pocenje Holandiju. Meš me, promeni se sve. Odmah da postavim prvo pitanje. Nikola Grbić, olimpijski šampion u odbojci, čovek koji je jedan od najtrofejnijih odbojkaša svih vremena, čovek koji je prošle godine igrao finale olimpijskog turnira sa Poljskom. Nije ovo pitanje koje sam hteo, ali sad mi pada na pamet. Šta je jači utisak za tvoju karijeru? Olimpijsko zlato kao igrač ili izgubljeno finale kao trener? Pa, mislim, ne može da se meri. Iskreno, mi smo... Poljska je bila u specifičnoj situaciji, zato što je zadnje 4 olimpijade je imala ekipu koja je objektivno imala, ne objektivno ambiciju, nego imala kvalitet da se bori za medalju. I to su pokazivali kroz 2 šampionske svetske titule za redom, kroz medalje, kroz ekipu koju je imala, međutim nisu uspeli da prođu to četvrtfinalnu utakmicu. I za njih je četvrtfinale bilo, znači ja kad sam uzeo posao trenera poljske reprezentacije, ja sam krenuo da pripremam ekipu za četvrtfinale. Ne za medalju, nego za četvrtfinale otprilike. I tako da je ta prepreka negde bila, neću da kažem važnija naravno ali mi smo već da bi došli do finala, mi smo prošli kroz to vatreno krštenje četvrtfinala i to baš protiv Slovenije koja je u 2 navrata izbacila Poljsku u važnim momentima i u četvrtfinalu i u polufinalu. Da li je evropski prvenstava ili čega li, nemam pojma, ali oni su bili kao wow, oni su ono kao u biku kad staviš crvenu zastavicu. Kad vide Sloveniju, to je bilo uf. I onda smo prebrodili tu prepreku, pa smo onda imali ono polufinale koje je bilo neverovatno i ne verujem i ne znam da li ću ikada imati više. Nikad ne reci nikad, ali do sada stvarno mislim takvu utakmicu nisam učestvovao, da li kao igrač, da li kao trener. Tako da su mi do tog finala već prebrodili puno stvari, a iskreno ne može da se meri. Ne može da se meri, meni je prolazilo puno puta kroz glavu, da se mi razumemo, ja volim da radim u Poljskoj, meni je fenomenalno tamo i sa igračima i sa federacijom i sa sponzorima i sa navijačima i sa novinarima i sa svima mi je stvarno fantastično i produžili smo ugovor na još 4 godine, tako da imam potpuno odrešene ruke. Znači, ne mogu biti zadovoljni trenutnu situaciju u kojoj sam. Ali negde u nekim momentima mi smo čak bili jako blizu. Mi smo bili u istoj ulici, u selu, znači bukvalno bila između nas, slagaću Holandija, da li Tajland ili obala Slovonovače i nemam pojma, možda 2 ili 3 misije su bile između Poljske i Srbije. Znači, mi smo bili bukvalno komši. Tako sam ja da bi išao bilo gde, da li do menze, da li da iziđem iz sela, ja sam prolazio tuda, razumeš me, znači svaki put kontam, ne sad voleo bi da sam tu ili nešto, ali jedna je stvar kad ti osvojiš olimpijsko zlato i staneš na postolje i pevaš svoju himnu. I diže se zastava tvoje zemlje, razumeš, na olimpijskom zlatnom postolju, tako da to ne mislim, s emotivne strane ne može da se meri. Tako da definitivno je jači utisak bio, pogotovo zato što smo ovde pobedili, a ove negde izgubili. Ali bio si utučen ovamo, mislim, pričao si često o zlatu sa reprezentacijom odbojkaškom tada Jugoslavije, ali znam da ti je bilo jako teško posle ovog finala u Parizu sa Poljskom. Pa jeste, bili smo blizu i mislim smo imali i kvalitet i atmosferu, ali negde na kraju zaista, da kažem, nije jedina stvar, ali stvar koja mi je onako zasenila sve ostale je samo ta nesreća i nemogućnost da mi smo imali 3 povređene igrača.
Znači, ja ne kažem da bi mi pobedili Francuze, da se mi razumemo. Francuzi su odigrali odlično i izvukli su se iz nemoguće situacije u četvrtfinalu i možda su im sudije malo pomogli u taj breku, nebitno, ali su došli do finala, igrali su, razbili su Italiju u polufinalu, tako da ja uopšte ne umanjujem njihov uspeh, pogotovo što su 2 olimpijske medalje zlatne za redom, što nije pošlo za rukom, ja ne pamtim da li je koliko puta se desilo. I to sve, međutim, nama je najbolji srednjak, najiskusniji srednjak povređen u četvrtfinalu i nije igrao uopšte. I dizače libero, ja sad samo probam da to onako, mislim, možda i to nije realno, ali da kažem, čekaj, ajde da sklonimo Brizarda, njihovog prvog dizača, da sklonimo ovoga, kako se zove, jednog, pošto je ovaj jači, znači jačeg srednjaka, neka to bude Šinjenjez, i da sklonimo Grebenjikova. Ili da je Grebenjikov povređen i da ne može da igra onako kako bi trebao. Ne znam kako bi, a da su mi kompletni. Razumiješ, ne znam kako bi se završila utakmica. Tako da je to jedina žal. Negde, što negde stvarno nismo bili, mi smo, ja se sećam, znači kad smo mi pobedili Amerikanci, nakon one situacije koja se izdešavala, znači svi mi, mislim, mi smo bili ne prazni, znači ja sam bio isceđen totalno, meni je trebao jedan dan samo da dođem sebi, da se vratim u neki balans i bili smo devastirani u svakom smislu, tako da smo negde naš cediš isceđen limun, znači negde si ga iscedio do kraja i sad ti stiskaš i sve snage, ali brate, nema šta da iziđe napolje. Tako da, bili smo više onako, mislim i oni, pa smo išli u ovu poljsku kuću, pa oni to sve tamo, za njih je medalja mi osvojili olimpijsku medalju, mi smo vice šampioni, mi smo ovo, mi smo ono, a ja brate, daj mane, ćete kući. Tako da, malo je bilo, ali dobro, mislim da je to normalno, mislim da kada dođeš tako blizu i ne vratiš se sa zlatom, onda ja uvek kažem, ti osvojiš srebro u polufinalu. Da. Pobeda u polufinalu i osvajanje srebra. A u finalu izgubiš zlato. Tako da, ne znam da koliko je to dobro, ali... Ono pitanje koje se ti postavim iz početka, da li misliš da novinar koji, na primjer, nije igrao odbojku ili se nije bavio takmičarskim sportom ili nije bio u ulozi trenera, ne može da postavi pravo pitanje ili da razume ono o čemu ti pričaš. A povod za to mi je razgovor Slavena Bilića i Željka Obradovića koji me u jednom trenutku prilično pogodio, a u drugom me stavio da razmišljam. Kada je Željko Obradović rekao Slavenu Biliću, koji je bio i igrač i trener, ti si prvi s kojim razgovaram koji možeš potpuno da me razumeš. Da li ti neki put imaš problem da te novinari, navijači, ljudi koji prate razumeju suštinu onoga što pričaš? Ja sam svestan da velika većina ljudi to ne može. Ljudi koji prate odbojku, da veliki broj njih to posmatra ili površno, ili nema dovoljno znanja o odbojci uopšte, nema znanja o tome šta sve ti treba da uradiš da bi. Znači ti samo dođeš i gledaš 6 igrača na terenu s jedne strane, koji su u istim uniformama i 6 igrača na drugom, ti znaš negde da oni se bore za medalje, ti znaš da svi pričaju o tome kako je Poljska jedna od najboljih reprezentacija na svetu, ali ti ne razumeš da ako ti zafali 1 ili 2 igrača da to više nije tako, ti nemaš, oni nemaju percepciju da je 7-8 reprezentacija na svetskom nivou koje svaka može svaku da pobedi i to što su mi toliko dobri je više unikatno nego što je retko. Znaš, i sad jako puno stvari kad ja krenem da pričam na tu temu na taj način, ispada kao da ja već negde se, znaš, pravim odstupnicu i da ja negde, pa nije, ja sam samo realan u tim nekim situacijama. Međutim, nikad nisam bio, ja razumem potpuno Željko šta je hteo time da kaže, ne treba se osjećaš uopšte uređenim, zato što mislim da je negde i vaš posao da postavljate pitanja na način da će ti ljudi, odnosno ogromna većina tih ljudi koji prati i gleda ovo sve, da razumeju o čemu ja pričam. Kad je već Željko u pitanju, sećaš se one konferencije za štampu, famozne 2005.
gde je on krenuo da priča, razumeš me, iz frustracije i onda je rekao jednu rečenicu gde ja stao i ja gledam, ja ne razumijem ništa šta je on rekao. A on je rekao, jel vi mislite da ja ne znam? I onda je rekao neku šemu, razumeš me, ono kad kažeš da nešto, razumeš, kao da ja ti je rekao Rus, razumeš, igraju Rusa ili Bugara, razumeš me, ili Koreju. Znaš, nemaš pojma o čemu ja pričam i sad vi mislite da ja ne znam. Samo ti odškrino malo koliko, razumeš, čime se on bavi i koliko je to sve negde komplikovano u njegovoj glavi, koliko to uopšte ne, znaš, ti kad gledaš na TV-u, to izgleda prilično, znaš, ono, jednostavno sad ti nazoveš i sad ti njemu kažeš i on je, razumeš mi, to je to. Ne, kad bi ja sad tebi krenuo da objašnjavam koliko utakmica mi svi pogledamo, koliko pripreme iza tog papira koji sam ja napisao, razumeš me, i koji stoji na tabli, onaj game plan koji ja imam, koliko tu ima informacija koje ja ni ne delim sa igračima, jer kao igrač ja znam onog momenta kad ti kročiš na teren, ti si pozaboravljao jako puno stvari i od 10 ti ćeš da zapamtiš možda 2. Tako da, evo da ja sad kažem onu Željkovu, evo sad zamisli da ja mogu preko programa i skauta i videa koji mogu da, kada pripremam utakmicu, ja mogu da dođem do informacije u kojoj mogu da znam kada se servira i u poziciji 3, pošto ima 6 pozicija, u poziciji 3, kada se servira iz naše zone 5 u njihovu zonu 1 i dolazi lopta dizaču iza glave, razumeš me, ne skok servis, nego flot servis, on nikada, i pozitivan je prijem, znači on nikada ne diže iza glave. I onda ja mogu da kažem, ok, sad ćemo ovako, posle 20. poena, razumeš me, ja ću da odserviram ovde, ti ćeš da skočiš na prvi tempo, a ti ćeš da odeš ovamo i vi ćete odmah se napravite da uradimo ovo. Razumeš? I ja sad to uradim i to je jedna lopta. To je jedna akcija od 25. Razumeš? I ja sad znam da moji igrači to nema, ja sad to njemu kažem i jedan set dođe i postoji velika razlika. Nije 22-22, nego je 22-17. Razumeš? Onda neću ni da primenjujem to, da otkrivam karte, nego ću čekati moment kad. Sad ja tebi kažem tu informaciju, ti misliš da ćeš ti onda se seti, jer se ta informacija dešava u 4. setu posle 2 sata igre. Pa nema teorije. Razumeš? Tako da postoji jako puno stvari koje obični ljudi jednostavno ne znaju, nisu upućeni. Znaš, kao ja sad gledam bejsbol. Ja nemam pojma pravila, ja ne znam. Evo, na primjer, mene su stavili, bez da sam se i prijavljivo i sam znao, nisam imao pojma, odjednom sam osvanuo osvanuo sam u komisiji FIVB-a, Svetske federacije odbojkaške, u komisiji trenerskoj. I sad smo se mi kao tu sastali na video meeting imali, šta ja znam, i ono što ja to vidim da FIVB je u stvari jedna mnogo više politička organizacija nego organizacija koja želi da se bavi samo isključivo odbojkom i, razumeš, znači njima je u interesu kako mi, kao što je Apple, kao što su, da ne pravim besplatnu reklamu, kao što su velike korporacije u kojima oni žele da privuku što je moguće veliki broj ljudi koji do sad nisu bili klijenti, pa sad oni žele da učine, i sad je njima najveći, ajde da kažem, stvar kojom se vode je da oni približe pravilima odbojke, da ih približe posetiocima ili gledaocima koji ne prate puno odbojku, da oni kad gledaju odbojku da je njima vrlo jasno šta se dešava, a ne da postoje neka komplikovana, kao što su možda u bejsbolu neki, znaš, ili u američkom fudbalu ili nemam pojma, pa ja sad dešava se, evo i danas u fudbalu offside. Znaš, koliko ljudi ne razume šta je to offside, kad ovaj kreće, pa ovaj krenuo, pa nije koje je pravilo. Brate, nemaš pojma, gledam fudbal i offside jeste, nije, ne zanima me. Da su oni sad, oni imaju statistički podatak da je 58% gledalaca u Parizu koji su došli u dvoranu i kupili kartu po prvi put gledalo odbojku. I sad je to njima, pa rekao, ljudi, šta je vama, možda nisu kupili karte za basket ili nisu imali, a hoće da kažu da su bili na olimpijadi. Čime se vi vodite? Drugo, mi ovde, znaš ti koliko ljudi igra odbojku?
I sad ćeš ti da menjaš pravila zbog nekoga ko će možda i neće da pogleda ovaj ga promeni kanal, baš ga ne zanima ga, a ti utičeš direktno na, mi se spremamo i radimo, to nam je posao, to nam je život. I sad ti hoćeš da ono unakariš, ja stvarno mislim kad pogledam basket, fudbal, ma bilo koji sport, ja mislim da je odbojka promenila pravila od zadnjih 30 godina od rally point sistema do odigravanja u nogom. Pre nisi smeo da igraš, mogo si samo ili glavom ili rukama. Nisi smeo, ako ti dodirne nogu, to je faul. Do nec, znači kad dira lopta u servisu, dira mrežu, to je poen. Do toga da nisi smeo da odigravaš loptu čime, ako je mreža, to se produžava. Znači, bukvalno ako lopta ode iza stuba ili ovamo, to je gotovo, ne možeš da se igra više. Razumeš, sada ti možeš, sad su i to promenili. Ranije je bilo da ako lopta ode van terena na preku stranu iza antene i ti je vratiš iza antene, možeš da je ubaciš između antena i da se nastavi igra. I to podiže spektakl, super. Sad su i to promenili u smislu da sad ako, na primjer, imaš prijem koji lopta ide na preku stranu, čak i ako je između, ja mogu da prođem ispod i da je vratim, ali kad je vraćam, mora da bude van. Aha, razumem. Sad je to novina, jel? I to je, ne kažem da je svaka promjena bez veze. Uveli su challenge, što je fantastično, jer su smanjili sudijske greške na minimum. Razumeš? Tako da ima puno stvari koje su noviteti, ali brate, nemoj da menjamo prirodnost sporta zato da bi povećali broj naše. Mi igramo sport koji 4-5 hiljada ljudi prati na klubskom nivou. Mi nemamo dvorane od po 30.000 ili nešto koji je svetski rekord, i to se jednom desilo u istoriji odbojkaškog da su napravili na američkom fudbalu 93.000 da je gledalo. Ja mislim da smo mi kao Srbija igrali sa Poljacima meč na stadionu u Poljskoj za otvaranje Evropskog prvenstva 2017. I da je to bio rekord, sad slagajući da li 70.000 ljudi da je uživo pratilo jednu odbojkašku utakmicu, to je bio rekord. Do tada to je bilo, evo, arena, 22, 3, 25.000 ljudi maksimum, nema više. Znači, to je naš sport. Ali moram ti reći jednu stvar koja će ti biti možda interesantna, a ne znam koliko će ti biti draga, zato što je polovično zanimljiva, a to je da se u Americi očekuje da će najveći razvoj imati ženska odbojka u narednom periodu. Evo sad ću ti reći zašto. Oni su promenili, to mi je američki trener američke reprezentacije mi rekao, oni su promenili sad budgeting kompletno univerziteta. Jer je jedan momak tužio univerzitet, slagajući se 2016. 17. to je trajalo, jer po njihovom NCAA udruženju, odnosno univerzitetu, kad ti vidiš njihove majice, ti nema imena, nego imaš samo bukvalno broj i piše ime univerziteta. I to je to. Znači ti ne smeš svoje ime da koristiš da bi, ja ne mogu sad odem na social media i da kažem ja sam Matt Anderson, ja igram za taj fakultet, dođi da igraš sa mnom, razumeš? Znači ti ne možeš da reklamiraš fakultet, imaju, to mi je rekao, ima ovako debela knjiga, neki pravila koje nemaju veze sa životom, znači trener univerzitetski ne sme da ide na večeru sa mnom, koji sam otac nekoga koga on pokušava da rekrut, razumeš me, da ga potpiše, zato što po pravilu on ne sme to ne sme da primi poklon, ne sme da, znaš, imaju neke stvari koje, ok, tako je, pa je tako. Sad šta je problem? Što je jedan od momaka iz američkog fudbala tužio se zašto on ne može namo dobio, tako da su sad promenili kompletno finansiranje, ali to nije lova koja će da se podeli na sve sportove jednako. I na sve igrače. I na sve igrače, nego će to da ide na basket i na američki fudbal. Međutim, ostaće gender equality, u smislu da koliko ulažeš u fudbal, toliko moraš u muški sport, toliko moraš duži u ženski sport. A odbojka ženska objektivno je jedan od sportova koji u američkim univerzitetima je najviše zastupljen. I sad ja hoću da imam, lupam Texas, ja hoću da imam fudbal, razumiješ, američki fudbal, da imam najbolju ekipu koja će da osvoji prvenstvo, NCAA. Znači uložio sam, lupam, $20 miliona u ekipu sa scholarshipima, sa ovim, sa onim. Znači ja moram da uložim 20 miliona u ženski sport. Sport, ne mora odbojka da dobije 20 miliona, ali
Ja ću ti samo reći da jedan od univerziteta u Americi, ženski, možda je baš Texas, koji je sad bio na finalu, kaže, oni na svako putovanje idu privatnim avionom. Ako ekipa protiv koje igraju nema Taraflex, odnosno tu podlogu, razumeš me, oni nose svoj i treniraju na to. Mislim, neke stvari koje ne možeš da zamisliš, razumeš, jer imaju toliko para. Tako da je to razlog zašto će ženska odbojka da dođe i zato što su oni otvorili profesionalno 2 lige, imaju sad, možda sad čak i 3, nemam pojma, ali imaju 2 lige profesionalne ženske koje su počele, ovo je već 2. sezona da igraju i već 3-4 italijanskih trenera je otišlo tamo da trenira. Koliko će se to, dok na primjer, s druge strane, muškarci su u mnogo većem problemu zbog toga što i dan danas ti imaš jednu prvu diviziju, razumeš me, i dok žene imaju, ja ne znam koliko univerziteta ima full scholarship. Znači ti odeš tamo i oni ti daju full scholarship. I još čik ti daju, počeli su da plaćaju devojke po $100,000 da dođu tamo pored full scholaršipa da bi igrale za taj univerzitet. Tako da je budgeting u tom smislu mnogo sada postaje. I to ne zato što su odjednom Američka federacija napravila neku stravičnu strategiju, pa sad odjednom, razumiješ, ne, to je jednostavno se desilo nešto eksterno koje je favorizovalo žensku odbojku, a oni se iskreno boje da će američka muška odbojka nestati sa univerziteta za narednih 10 godina. Tvoj sin je otišao na... Da, otišao je na Penn State, tako je. Šta ti sinu koji je mlad igrač kažeš i šta možeš da preneseš na drugog mladog igrača? Koji je savjet koji mu daš kao trener? To je sad, možda pričam o tome baš jako dugo. Daj mi 2 savjeta. Pa jedan je da nema odustajanja. U njihovim godinama, on sad ima 18 godina, ali mi smo imali par situacija u kojima je, da se razumemo, mi smo menjali, ja sam bio, on je počeo trenira u Peruđi, pa je trenirao u Peruđi odbojku, pa je otišao u Veronu 3 godine, pa iz Verone smo otišli u Poljsku 1 godinu, pa se vratio u Peruđi, tako da je bio je, razumeš, u različitim, i osim u Poljske u kojoj je bio u ekipi koje on bio maltene najbolji, maltene stalno je bio u ekipama u kojima niti je bio privilegovan, niti je bio guran, niti je bio starter, tako da je bilo, prolazile su godine gde on nije uopšte dobio priliku, zato što je malo kasnije u razvoju fizički i negde, pošto je rođen krajem decembra, i onda je sa svojim vršnjacima, s Italijanima koji su inače, to mi Ivanja potvrdio zato što se bavi time sa decom, i on meni kaže, znaš, Latini ranije sazrevaju, Latini, Bugari, razumeš me, dok mi smo malo sporiji u tome i u smislu, znači on ima takav je, pa je takav, kasni malo u odnosu na svoju generaciju. Znači sad ti imaš njegovog vršnjaka, sina Vlade Nikolova, koji je Matino godište, završio je školu godinu dana ranije, jer su ga stavili ranije u školu, znači momak ima sada 18 godina i ide na Long Beach univerzitet, postigao je rekord broju aseva, postigao je rekord brzine servisa 130 sa 18 godina. Znači sad ti govorimo o momku koji je 2,6 m, koji može mog Matiju da pojede fizički. Znači on je sad već postigao svoj maksimum, Matija nije ni blizu maksimum, u smislu fizičkom. I on i dan danas gura, on i dan danas meni svaki dan govori, ne, to će biti moj poziv, ja hoću da igram. Znači on je već prolazio kroz neke teške situacije da je on ne odustaje. Znači on je u fazonu, i jednom momentu je bila jedna situacija da su se vratili s treninga kući. I ja sam njemu non stop govorio, sine, doće tvoje vreme, vidjet ćeš, ovi sad momci izgledaju bolje od tebe zato što su jači od tebe fizički, ali ja hoću ti razmišljaš glavom, da probaš, da udaraš visoko po prstima, da tražiš pametna rešenja, da se trudiš da igraš efikasno, a ne da igraš efektivno. Jer ako ti probaš da efektivno, onda ćeš, da bi napravio poen, onda ćeš morati da gađaš mali, znaš, da rizikuješ, pa onda ćeš krenuti da grešiš i onda će kao Kerr kada juri za repom, da ulaziš samo u isti kolotečinu i treba ti strpljenje, i u jednom momentu on je posle jednog lošeg treninga došao kući i ovako bacio torbu i on je za mene dete počeo da plače i kaže mi,
kad će više? Dokle ja više treba? Ja više ne znam šta da radim. Otprilike ja svaki dan, pošto sam napravio neki program tamo da radi, onda ga radio svaki dan kod kuće, pa je radio ovamo, pa je radio, znači išli smo na treninge, ja i on sami, dobili smo mogućnost da posle škole odmah ima sat vremena pauze između, pošto ostale ekipe počne treniraju u 3 sata, a ja i on idemo od 2 do 3, pa onda ja njegu serviram, pa radimo individualno, šta ja znam. Znači, sve sam radio i sve radimo ka tome da mu pomognem, da on bude najbolji što može, ali on nikako da vidi, znaš, nikako da vidi rezultat. I u jednom momentu kad je bilo loš trening bio, puko je bio i kao počeo da plače, ja ne znam više šta da radim i to sve, i to je bio jedan moment onako baš krize i ja opet, samo sam se ponavljao, nema tu puno filozofije, sine, veruj mi kad ti kažem, znači imaš dobru tehniku, imaš dobru staturu, u smislu visok si, razumeš, imaš dobru skočan si, prema tome ti možeš samo da se razvijaš još više, tvoje vreme će doći, nastavi da razmišljaš tako, udaraš visoko, samo što ti sad kad udariš loptu, ona nema dovoljno snage da od bloka ode u tribine, ona sad završava u terenu kada ona tamo stoji i pokupite. Kad ti dobiješ na visini kao prvo, na snazi, to ćeš, razumeš me, ta lopta će da završi. Ako nastaviš da smečiraš tako, ti ćeš, razumeš. I tako da je to prvi savjet je, znači, nema odustajanja. I mi smo sad došli u situaciju da razgovaramo s tim trenerom sa Penn State-a i pričali smo baš o tome i taj čovjek, ne znajući apsolutno šta smo, ja i on, šta sam ja razgovarao sa njim, i on je rekao upravo to, jer je to trener koji je trenirao, ja ne znam sa koliko imena odbojkaška vama znači išta, ali trojica tih momaka su okosnica američke reprezentacije već zadnjih 10 godina. Znači, govorimo o Matt Andersonu, govorimo o Max Holt i Aaron Russell. Njih trojica su bili na Penn State-u, gde Matija ide. I taj isti trener je rekao upravo to, bez da ja išta sam mu nešto napomenuo. On je rekao, vidiš, ti mene podsjećaš iz priče na Matt Anderson. On kaže, kad je došao ovde prve godine, isto tako je kasnio u razvoju, u smislu, bio je malo viši od tebe, ali je isto bio mršav. Nije mogao isto tako fizički da postigne i lata lopte. Upravo ono, znači, bukvalno ponovio reči koju sam mu ja rekao. Ali ja verujem da ti, kad budeš radio sa našim kondicionim trenerom, kad budeš sazreo, kad budeš dobio na snazi, da će ta lopta umjesto da završava na 7., 8. metru, 9. metru, razumeš me, s preke strane, završavati u tribinama, tako da mene to ne brine. Tako da sam prezadovoljan, jer je našao takvog jednog trenera koji negde vidi slične stvari kao ja. Tako da odustajanje, ja ne kažem da će on biti, razumeš, ali to mi je jako drago da on ima sad masa stvari koje ja njemu ništa ne govorim, on se isteže svaki dan pred spavanje, ima neke svoje rituale, radi sve, dobio je program, radi, kad god nema trening, radi svaki put, tako da vidim da je već negde ušao u taj trip, što bi rekli, da je to, tako da sigurno odustajanja nema, što je sasvim normalno, da ti imaš padove, da ti naiđe da ne odigraš uopšte dobro, da odigraš katastrofa, pa onda odigraš fenomenalno, pa nemoj da se poneseš sad, nisi završio, sad si odjednom gotov igrač, odigrao si jednu utakmicu dobro, pa ćeš možda za 5 dana opet odigraš sledeću, će bude katastrofa. Tako da te oscilacije kod mladih igrača su sasvim normalne, znači nema odustajanja, znači ako ti veruješ, čak i ako, kao na berzi, ako ti akcije idu gore pa dole. Ovo što su padale sad, pre neki dan. Pa ne, ali hoću ti kažem, razumiješ, one će se vratiti, pre ili kasnije će se vratiti, ali ako je tvoj trend da, razumiješ, da ide kao gore, samo je vreme problem, razumiješ? Drugi savjet? A drugi savjet, okruži se pozitivnim ljudima. Pa ponekad i to nije moguće. To ne zavisi puno od tebe. Jer ponekad možda imaš nekog čovjeka koji ili ne može da razume, ili ga ne zanima, ili jednostavno je loš čovjek. Pa razumeš, to je. Ali to bi bilo fenomenalno kad bi bio u stanju. Ali mi sad vidimo i neke izazove koje imaju u školi, s obzirom da ponekad ih zezaju malo za akcenat, malo za ovo, za prezime, pa ne znam, pa da. Ali to se potiče iz kuće, to nema, ta deca nemaju pojma ni o čemu pričaju, razumeš.
mislim, krenuo da zezuju mog mlađeg sina, zato što ponekad malo ima problem da se izrazi. I sad ja odemo kod profesorice, ja razgovaram sa njom i ja rekao, pa dobro, pa znate, pa kao on eto ima ovo, pa kao oni u fazonu, pa jeste, ali oni njega rekao, zezuju ga na ome kad on ili ne može da se izrazi ili ne može da objasni, on nauči gradivo, ali zafali mu neka reč i onda oni krenu, čekaj, Miloš odgovara, ajde kao da čujemo šta će sad da lupi, jel? I onda sad kad je počeo da dobija, lupam, 9 iz fizike, ili su malte ne smatrali da je retardiran, prilike kako ne zna, razumeš? Preko sine ti pričaš tečno 3 jezika. 3. Znači, tečno pričaš 3 jezika. Ko od njih priča 3 jezika? Ne mogu da guknu na engleskom, nemaju pojma, jedva 6 dobio, razumeš? Znači, italijanski im je jedini jezik koji znaju. Znači, tako da pokušavam da negde im kažem obojici kako prvo nema odustajanja, a druga stvar, ako želiš nešto, šta god to bilo, potpuno je nebitno šta je, potrudi se da uradiš sve što je u tvojoj moći da do toga dođeš. Znači, ako to stvarno želiš, znači ako želiš, onda, mislim, možeš da nađeš primjera milijardu i od uspešnih ljudi i u biznisu i u sportu ili u bilo čego, znači ista karakteristika je, on je znao da on šta hoće i video si ga da je on i mogao je da propadne i da ne uspe, ali on se vraćao jer je verovao da će da uspe i ako hoćeš nešto i hoćeš da... Znači, ne možeš da ne uspeš jer neke stvari ni ne zavise od tebe, ali brate, ako si ti, imaš takav pristup, imaš tako požrtvovanje, takvu disciplinu, ma pre ili kasnije će tvoj kvalitet da ispliva. Ne možeš da ne isplivaš. Ako ti imaš sve te kvalitete, jedino ako se ne povrediš na način da te limitira, da stvarno ne možeš. Ali vi imate visinu, imate gene, imate tehniku, imate uslove, razumeš me? I ako ti imaš taj pristup, ja ne vidim problem. Čak i ako naiđeš jedne godine, naiđeš na trenera koji te ne vidi, koji te ne razume, koji te ne gura u smislu da te ne podržava ili ne može da ukapira kakav si karakter, pa te negde, umesto da te gura, on te negde sputava, razumeš? Pa otići će on. Nećeš ti biti sa njim do kraja svoje karijere, razumeš? Pa ćeš onda naići na nekoga kod koga ćeš da eksplodiraš. Tako da, ako ti imaš tu vrstu neodustajanja i tog pristupa i discipline i svega, brate, ne možeš da ne uspeš. Imaš neki primer u vidu imena nekog iz karijere? Ko je ti bio igrač, ko ti bio protivnik? Koga bi prvo izabrao sad u ekipu, na primjer, kad bi pravio, da li bi izabrao po karakteru ili po kvalitetu? Po karakteru? Da. Karakter je po meni... Karakter ne možeš da promeniš. Misliš da ne može da se promeni? Ne, ja ne mogu da promenim tuđi karakter. Ti ne možeš da. Kao trener, znači, da. Kao trener, to ko misli da može, to nema šanse. Ono što ja kao trener mogu da uradim je da probam da razumem šta je to što... Jer imaš neke igrače koje moraš da bodriš, imaš neke igrače koje ne smiješ da im govoriš ništa. Ne u smislu, bojim se da kao da mu kažem, jer će onda on će da ne znam, ne u tom smislu autoriteta, nego u smislu da su suviše odgovorni. I ako im ja kažem na neki loš način ili krenem da im ponavljam non stop, oni su već toliko, oni kako kažu Englezi ili Ameri, overthinker. On je već toliko u svojoj glavi da ako bi mu ja još krenuo da mu on je gotov. Znači, tu od tog nema ništa. I onda samo negde ponekad neki mali impuls mu daješ, imaš nekih igrača koji moraš da mu stojiš nad glavom non stop, da ga držiš, da ga razumeš me jer ako ga pustiš da on samo inicijativno se motiviše, disciplinuje ili nešto, od tog nema ništa. Da vidiš ti kao divlji konj, znači da negde moraš da ga usmeriš, da ga držiš pod određenim kalupom, jer ako on nije u stanju sam i ti vidiš te neke primere igrača, razumeš, koji u klubu kad imaju brate, luduje, ona igrač koji igra, kako to, meni se to dosta igra, mislim, ljudi mi je na sreću, eto, ja to smatram kao kompliment, kako to da ova igra kod tebe dobro, a ovamo u klubu igra katastrofa. Šta ću ti, otkud ja znam zašto. Mislim,
ja znam do kojih stvari držim, koje su stvari za mene važne, držim se njih i kao igrač, kad sam imao posla sa trenerima koji su i tekako imali jasnu ideju šta rade, pokazali su mi da su svesni, da znaju i da su sigurni u sebi i ono što rade i propagiraju i veruju u to, brate, ti se pustiš nekad. Razumeš, ti se njima pustiš da te vode. A kao i glumci, na primjer, kad imaš dobrog režisera, pa sad neki režiseri se boje da kaže, znaš, ovom ostvarenog, da ću njemu da kažem kako, brate, ne, ajmo ponovo, ne sviđa mi se ovo, znam šta ti govorim, ne da si ti loš glumac, nego ja jednostavno hoću to ovako. I ponekad trebaš da uđeš u konfrontaciju sad, ali to pokazuje igračima da ti imaš, razumeš me, hrabrosti, nego da imaš ti karakter, razumeš da kaže ne, hoću ovo. I ja sad kažem ovo jedno, rekao, baca šuke non stop na bloku. A jeste, otišao gledam neku utakmicu, posle 3 meseca posle olimpijade. I kažem ja vam jedno, rekao, baca šuke, rekao, na bloku. Kaže on, a jeste, coach, ja kaže, kad sam u reprezentaciji, kaže, ja ako jednom prebacim ruke, znam da ćeš, znaš, da mi, znaš, i onda ja non stop razmišljam o tome, mislim na to i kao, razumeš me, držim i to ne radim. Kaže, ne sad ona tipa, nije rekao, ja, ovaj trener, nije se žalio, nego kao, ovaj trener nama, mislim, ne ispravlja me, ne govori mi, ja vratim se na ono što sam radio ranije. Tako da, ponekad ima tih situacija i meni je to, kako kažem, meni je to, ja to shvatam kao kompliment, meni to nije. Jeli, malo pre smo pričali, vidio si da Jokić crta neke akcije i tako dalje, pa sam te pitao da li bi ti dozvolio da ti igrač kaže, coach, a šta misli da odigramo ovo? Pa, meni se desilo jedno, da je igrač me podsjetio jednu stvar koju smo svi zaboravili. Igrali smo jednu utakmicu u Gdańsku i govorili smo nešto tog tipa, ako serviramo pred kraj, ako serviramo ovde, onda on će da uradi ovo. Ali rekao, ok, podsjetit ću vas ja, ako dođe moment i to sve. I time out, bukvalno je bilo tipa 24-23. I time out, mi gubimo. Znači, vodimo 2-1 i to je poen koji bi njih odveo u taj break. I dolazi ovaj moj omiljeni Šljivka, dolazi kod mene, samo je meni rekao, coach, da ja, a on je na servisu, kaže, hoću ja da serviram u 1, jer sad je kraj seta. Bravo. Ti, ne ono, razumeš, neću ja sad, bravo, majstore, to je za nas sve, evo, ja nemam problem ako, nisam ja sve moguć, nema ja da, razumeš, i nikad ne bi došao u situaciju da kada dođe kraj utakmice i mi pobedimo, da ja onda novinarima kažem, ja sam se, bilo je taki trener s kojim sam radio, ja sam se setio da, razumem, ne. I ja bi uvek rekao, ne, Šljivka se setio jedne stvari, ne baš da otkrivam taktiku, ali Šljivka se setio jednog momenta i mi smo to uradili zahvaljujući tome što se on, možda bi mi uzeli poen svakako, ali rekao, on se setio nečega i mi smo uspeli, rekao, da odemo dvojica i da napravimo poen u tom momentu. Ali generalno, kao prvo, malo igrača koji imaju takvu vrstu fokusa i koji se sećaju toliko stvari na terenu kao što je to Šljivka. Znači, ja te mogu da ti naborim na jednu ruku, na prste jedne ruke mogu da te naborim. To ti je Hubert Renaud, to ti je Lorenzo Bernardi, to ti je Šljivka. I to je to. Više manje, koje ja znam, s kojima sam ja igrao, da su bili u stanju da se sete posle 2 sata, setite se sad ovde, ili da oni naprave da se pomere i da budu tačno tamo da bi trebali da budu, zato što su se setili ili videli na videu kako on u odlučujućim momentima radi nešto i onda on uradi to. Ali ja ti garantujem da 99% igrača mnogo više razmišlja o svojoj ličnoj performansi kad iziđe na teren, nego o tome šta bi bilo dobro za ekipu. Znači, da li ću... Da. I to nema veze sa, razume, nego ti kada koje su misli koje prolaze igračima pred važnu utakmicu kroz glavu. Sad igramo, mislim, to su sve činjenice koje mogu i ne mora da znači ništa, nego samo kako ti to u svojoj glavi
sad igramo važnu utakmicu. Nismo pobedili, nismo prošli četvrtfinale olimpijade već 20 godina. Nismo ušli u borbu za medalje od 74. Sad svi znaju, pošto je to, ne mogu ti opišem kako je to bila pritisak od medija, od svih, to je, znači, od pitanja milijardu i svi čekaju i gledaju i sad i ti ideš u 9 ujutru da igraš četvrtfinale olimpijade. I sad kažeš, aha, i sad mi smo evropski šampioni, sad svi očekuju, znači sad nema nazad, sad nema razumeš me, a ja znam da ću da igram, znači da li ću ja biti na visini, da li ću da se setim, da li će moj performans biti dovoljno dobar, da razumem, da li ću da razočaram, da li ću da, jer će posle da me pitaju ovo ili ne. I sad ti u tvojoj glavi kreću milijardu tih stvari koje imaju veze sa nesigurnošću, koje ima veze sa sumnjom u to kako ćemo mi kao ekipa da igramo, kako ću ja kao ekipa da igram, neke eksterne stvari, a vrlo malo ide na to, aha, čekaj, u poziciji 3, rekli smo, ovaj dizač kada je lopta od mreže ne radi ovo, nego radi ovo. I to sam ja 3 godine, znači, kao retardirani, ponavljao svaki dan, fokusiraj se šta treba da radiš na terenu. Ako tvoj mozak se fokusira na ono što moraš da radiš na terenu, i evo recimo da ti na jednom primjeru to nakažem, ideš na servis, to je tvoj 3. servis u tom setu. Prvi si pogrešio, drugi si pogrešio. Znači počinješ na servisu, pogrešiš, drugi servis ti dođe negde oko 12-13 i 3. servis dolazi posle 20. Ti si 2 puta pogrešio i 23 i došao je na tebe red da serviraš. Ako ti kreneš da razmišljaš i još ko za inat ovaj pre tebe pogreši i sad ti dolaziš, razumeš me, ili možda dvojica. I sad ti dolaziš da pogrešiš sad svoje 2 greške i još dvojica pre tebe pogrešile, 23. Sad ako ti, od koga zavisi tvoje misli? Od tebe. Znači ti si taj koji kontroliše tvoje misli. Sad da li ćeš ti da misliš, jao, fokusiram se na to kako sam pogrešio 2 puta, jao, ne smem sad da pogrešim, jao, ova dvojica su pre mene pogrešila, ako sad pogrešim, oni će imati set loptu, izgubit ćemo set. I znači ti sad sebe već negde sputavaš, umanjuješ svoj fokus na ono što treba da radiš. Ili je bolje da imaš, čekaj, ja hoću da odserviram između 5 i 6, sad ću da je podbacim ispred sebe, uhvatit ću u najvišoj tački, ima da napravi mas. I sad, koje je razmišljanje koje je produktivnije od ova 2? A od koga zavisi? Pa zavisi samo od tebe. Kako ćeš ti da priđeš toj situaciji? Znači, ceo tvoj pristup važnoj i teškoj utakmici ili važnom i teškom poenu se svodi na to da ti u tom momentu u kom si trenutno uradiš ono što je najvažnije u tom momentu, ne generalno, ne u tom momentu, mi smo u poziciji 3 i ja sad treba da uradim ovo i ima to da uradim. I ako ti fokusiraš i opteretiš svoj mozak takvim razmišljanjem, naš mozak ne može da ima 2 emocije u isto vreme. Tako? Ne može da se boji i da bude agresivan. Ne može. Ili jedno ili drugo. A ako ti izabereš da budeš agresivan i fokusiran, tvoj mozak će da izbriše sva ostala razmišljanja. To je po meni nešto što je moj posao kao trenera, da te ja psihički pripremim, emotivno da te pripremim za te momente kad dođe gusto, da ti igraš svoje najbolje. Što opet ne mora da znači da ćeš da pobediš, jer kao što si ti to uradio, uradit će to možda ovaj drugi s preke strane, ili će, znaš kako odi ljudi pa žizne servis pa udari u liniju ili udari u sajlu pa padne, ili nebitno, razumeš, igraš protiv vrhunskih uvek kad dođeš, Tako da kada celokupan posao i utakmice koje ja gledam, jer ja odgledam jako puno utakmica gde ja pokušavam da razumem šta to protivnički dizač radi, kakva mu je taktika, kako je dizao i distribuirao lopte u odnosu na protivnički blok, u odnosu na svoje igrača koji je imao, da mu uđem u glavu, što bi rekli. Da ja gledam pravce napada, gledam kako napadaju kad je mali dizač napred, kad je korektor napred, šta zove dizač, šta radi. Znači ja imam toliko stvari u glavi koje pripremim i onda posmatram na terenu šta se dešava. Jer ako on krene da radi jedno, ja ću da radim nešto drugo. I ono što im non stop govorim takođe, ljudi, vi morate da ste adaptibilni, da se prilagodite situaciji. Znači, ne možeš ti da odrediš taktiku, to je taktika i mi tu taktiku radimo. Brate, ti igraš protiv dizača koji mogu ti promene taktiku ovako.
da krene da igra kroz sredinu, da sledeći set da ne igra uopšte kroz sredinu, ili da krene da napada dizača, ili da ne igra uopšte na dizača, ili da igra ovo, ili da počne na jedan način, pa kad vidi da ne ide, da promeni. Si ti menjao taktiku kad si igrao? Apsolutno. Znaš šta sam ja radio? Ja bi na primjer, igrao i znaš, ajde, nemoj da mi pokazuješ ništa. Neću da znam ništa. Ja ću da igram kako ću da igram. Kako osjećam i to sve. Onda, na primjer, nakon mjesec dana dođe ona jedna važna utakmica. Da li je to utakmica neka eliminaciona za kup ili za nemam pojma ili jak protivnik u prvenstvu, pa sad treba da pobedimo i to sve. Sad mi daj zadnjih 6 utakmica, 7 utakmica koje smo igrali. I onda ja pogledam ovu moju distribuciju, šta sam ja tu u svakoj poziciji radio, ovamo, namo, i onda ja, bez trenera, onda ja kažem, ok, u ovoj poziciji si malo dizao ovo, sad ćemo držati malo više. Odnosno, baš ću namerno sad da promenim taktiku i da radim ovo. I onda ja to krenem da radim, ja to radim, tu lupam set i po, razumeš me, samo da razbijem koncepciju, razumeš me, da on se pripreme, sad on u poziciji 3 ne diže nikad ovo, i sad jedan, drugi, treći put, i sad ja više ne znam kako ja sad, jel treba da se prilagodim ili da čekam i dalje, razumeš? Tako da ja od četvrtfinala ulaze u igru neke stvari koje sve utakmice pre toga što si igrao padaju u vodu. I ja uvijek im kažem, garantujem vam da će početi utakmicu ovako. I sad ako počne tako ili počne drugačije, nema veze. Ok, znamo da to radi zbog toga, mi se držimo ovoga. Ili mi ćemo odmah da uradimo to, pa ćemo posle da promenimo. Tako da, kad se igraju ta finala, kad se igraju važne utakmice, tu uvek dolazi do prilagođavanja trenutnoj situaciji. Jer nekad se desi da ja imam igrača koji u jednom setu prima katastrofa. Katastrofa mu je prijem servisa u tom setu. Sledeći set prima perfektno. Sad ja moram da osjetim moment i da kažem ovome, gađamo njega jer ima najlošiji prijem. Ovaj set. Sledeći set, manite njega, prima odlično. Razumeš? Koliko utakmica odgledaš? Generalno pogledam sve utakmice koje je ta ekipa igrala. Naravno da mnogo više pažnje posvetim utakmicama protiv jakih protivnika. Jer onda negde možeš da vidiš zaista koju... Jer kad ti dođeš da igraš važnu utakmicu, onda tu nemaš ti pretarano puno skrivaš karte. Znaš, kad ja igram protiv protivnika koga ću protiv Egipta ili protiv, razumeš, neke ekipe koje pobedimo na 15, pa ja mogu da se igram. Mogu da, razumeš, da sad ću ja da nabuđim statistiku, razumeš, da ću da igram prvi tempo sa loptom od mreže, razumeš me, i onda ja znam kad dođe gusto ili kad dođe jak protivnik, nema šanse da igra. I sad neko ko ne prati to na taj način, gleda statistiku, dođe i kaže, on statistički igra, pa nije, prijatelj. Igra kad je 18-10. Igra kad je nevažno, igra protiv slabih protivnika. Onda daj mi statistiku protiv jakih protivnika. Pa se ponekad vidiš da se potpuno promeni distribucija protiv Brazila i protiv Amerike, a onda ovamo igra protiv Holandije ili daj sad ne podcenje Holandije. Razumeš me, promeni se sve. Zašto analitičari sede iza leđa protivničke ekipe? Zbog onih znakova ili zbog čega? Oni su sad toliko daleko da ti, jedna stvar je da on njima pokazuje sada, razumeš me, šta oni rade, to je jedno. Mada i mi, na primjer, nekad gledamo, kada možemo, jer naša kamera je uvek s jedne strane. Znači, jedan set gledamo nas u leđa, drugi set gledamo njih. I onda oni nekad, kad pokazuju iza šta pokazuju, na primjer, ako pokaže 4, to je linija 4. Znači da očekuju da će napad da bude na ovu polovinu mreže i onda oni pomere čitavu liniju bloka. Sad ja mogu da vidim u kojim situacijama on pomera liniju, pa onda ja gledam moju distribuciju da vidim, čekaj, zašto je on to uradio, jer možda mi u tim pozicijama, kad je korektor druga linija, ne igramo puno iza glave, ili Leon je napred, pa non stop igra na njega, nebitno šta je, pa onda kažem, aha, ok, dizaču vidi sad, kad je ovo, on stoji ovde, znači počni da radiš ovo, pa ćemo posle da vidimo kako ide. Tako da nema to puno veze, pogotovo što su sad u nešto zadnje vreme počeli da stavljaju statičare jako daleko. Generalno, skaut gledaju i skautiraju kompletno, znači od servisa, do prijema servisa, do dizanja, do napada, do bloka, do zaštite, odbrane, kontranapada. Tako da on to, znači zamisli lopta koji ide napred, nazad, napred, on mora da znači on otprilike gleda i ukucava i to, znači neverovatno.
i dešavaju se puno grešaka. I onda on, na primjer, kad se završi utakmica, on mora da ih koriguje. Znači da lepo zaustavi, znaš, pa ukuca pa promeni. Aha, ovo je bio prijem pozitivan, nije bio od mreže. Znači, jer meni može da znači u distribuciji ako on meni ukuca da je ovo dobar prijem, a nije bio dobar prijem, kao igra prvi tempo, pa ne igra. Znači, kad ja ovo više, ovo nije pozitivan prijem, ovo je lopta od mreže. Tako da, ne. I ja bi primetio da oni njima govore šta i rekao bi, ej, pazite, ne pokazuju, nego mu samo reci. Tako da to izgubi brzo svoju, kako se zove, funkciju ako nastavno što nije fair play. Jasno. Ko je najbolji igrač trenutno? Pa to je odlično pitanje, zato što... To je tipično novinarsko pitanje. Da, ali evo sad ću ti reći, ja mislim da sad onako kako on igra trenutno, da je Matt Anderson, Amerikanac, da je trenutno, mislim, jedan od najboljih igrača na svetu. Kad gledam overall, znači sve, znači govorim napad, blok, servis, prijem, mislim da je evo, juče su pobedili Rešoviju kod kuće, prvi put u istoriji Zirat banke. Zirat je osvojio kup Ceva i on je igrao, bio MVP, apsolutni. Mislim da je postavio rekord kad su pobedili u Poljskoj, pobedili su 3-2, da je napravio 12 poena sam u taj breku. A reci mi ovu stvar, pobegla mi je misao, izvini. Da, koja je najpopularnija osoba, sportista u Poljskoj? Koja je sinonim za sport? Meni se jako dopada kako se oni odnose prema sportu, pogotovo prema reprezentaciji. Da, oni imaju jako veliku privrženost generalno sportu. Na moju sreću, odbojka je jedna od najpraćenijih, definitivno, i svi u odbojku gledaju. Govorim zato što mi svake godine idemo na tek, mi smo najbolja ekipa već godinama i ima ta gala koja se održava svake godine i mogu ti reći kako se svi ostali sportovi odnose i kako gledaju na nas i kako da je onako baš je odbojka onako i cenjena i voljena i prate svi stvarno naravno, fudbal, ne zato što je poljski fudbal, bog zna kako, nego zato što je fudbal generalno ima tu poziciju koju ima, pa prate svi, reklame su sve za fudbal i šta ti ja znam i to sve. Ali generalno oni imaju Lewandowskog i to je to. Oni sad nekog tu igrača tog tipa, pa da kaže da ih ima nekoliko. Da li je on najpopularniji ili... Pa iskreno, pa ja mislim da ima nekoliko njih koji jesu. Mislim da je apsolutno ova Iga Świątek jedna od, da su i ovi moji momci, što Kurek, što Leon, da su sigurno među najpopularnijima. Leon zato što je 2,5 i zato što je crnac, pa gde god da se pojavi, znači nema. Šta je s kubanskom odbojkom? Pa mislim da svi mi smo jako srećni što oni ne igraju za Kubu, jer oni kad su ostali da igraju svi za Kubu, mislim da bi bilo jako teško doći do medalje, odnosno bilo bi još teže, ako već i kako možda bude teže. Mislim da su sad bolji, ova ekipa sada, da je mnogo bolja nego što je bila u zadnjih ne znam koliko, možda od 2010. kad su pobegli, kad su otišli i Juan Torena i Leal, i Leon, i svi ti, je Simone jedini ostao. Oni su polako se vraćaju na tu odbojkašku scenu i nemaju oni sad tu, mislim, van serijske neke igrače, ali dobri su to igrači i postoji mogućnost po meni da se kvalifikuju na sljedeću olimpijadu. Kuda ide odbojka? Kako ti deluje? Svetska ili naša? Svetska. Zato što neću te dovodim uopšte u neprijatnu situaciju, ti ja govorim sada, te pitam o našoj odbojci. Znaš što, jedna od stvari koju sam odlučio kada dođu ljudi, mi možemo da ispričamo anegdotu kako smo uradili ovaj intervju. Znači, ja vidim čoveka koji lagano hoda Knez Mihajlova. Lagano, znači visok čovek, onako obučen, neupadljivo, boje, evo ovo su boje bile. I rekao je, moguće, sad ću da probam da iskoristim situaciju, da li je u Beogradu još, znam da ne dolaziš tako često, da li mogu, i ja ti prilazim, pitam te, Nikola, kako je lepa situacija kad te ne prepoznaju na ulici, naravno, fenomenalno. Mnogo dobar osjećaj. I ja rekao, kad ideš sutra, idem, zamolim Geno, možemo li, daj, šta, 16:30,
30, znači mi smo se bukvalno dogovorili za 5 minuta i mnogo sam ti zahvalan na tome, hvala ti, imam neizmernu zahvalnost za ljude koji mi posvete, meni, ovim prijateljima koji mi pomažu, vreme, i stvarno, i onda ne želim uopšte, hoću da čuju ljudi pozitivno, znaš, to mi je želja kada... Nemam ja, ja nadam se da ću jednog dana da se vratim u srpsku odbojku, razumeš? Ovo će biti naslov. Jednostavno mislim da, kao što sam rekao i ranije, treba naravno puno kockica da se poklopi, šta ja znam, ali koliko god da smo se razišli kako smo se razišli, mislim, ja nisam teo, niti želim, znaš, kada je došlo do toga šta ćemo, kako ćemo, mislim, ja sam razgovarao sa ljudima, pa kako ti to, znaš, da će biti sigurno medijske, ovamo rekli ljudi, tako je kako je, ja želim da rešim ovu situaciju kao u porodici. To je nešto naše, mi ćemo to među nama da rešimo, a to kako ćemo mi to da predstavimo ljudima i da kažemo, najbolje da kažemo, dogovorili smo se i to je to, a to šta sam ja tebi rekao ili šta sam, razumeš, šta smo mi u našem tom sastanku na kome smo se ajde da kažem, raskinuli ugovor i šta ja znam, rekli to sad je potpuno nebitno zato što je to negde naš, zašto mi to treba uopšte da pričamo bilo kome okolo ili bilo šta. Zar nije to najmudrije i najpametnije? Pa, ja sam tako vaspitan, ja prlja veš, ako ga ima, ja ga perem kod kuće, zašto bi ja to morao da delim sa bilo kima. Meni se čini malo da postoji ta neka tendencija ka što je veći prlja veš, da se to sve više negde deli sa javnošću, da bi se tome, samo da bi znaš, neko ljudi odkliknuo ili da bi, alover čovječe, mislim, što ja moram da otkrivam, to je moja intima neka, da li je bila poslovna, da li je bila privatna, nebitno, ali ono što ja znam je da bi ja voleo da svo moje znanje i iskustvo koje imam i emociju prema odbojci, da ja to prenesem budućim generacijama, kao što radim sa mojom decom, da budem ponosan što će sutra, ako Bog da, moja deca da igraju za srpsku reprezentaciju i da donose medalje, da ja vratim sve ono što je meni srpska odbojka dala. Znači da na neki način to negde uzvratim i da ja to negde prenesem, samo što su mi ponekad, mislim, ne bih da pričam loše naravno, ali ima ljudi kao i svugde koji jednostavno, da li zbog toga što su inadžije, da li zbog toga što su ponosni, da li zato što su takvi kakvi jesu i jednostavno ne žele da se otvore, ne žele da prihvate, ne žele da nauče nešto novo, oni sve znaju, razumeš, znači njihovi klubovi nisu napravili igrača nikada, njihovi klubovi su katastrofa i to sve, ali oni najbolji na svetu, razumeš, a u sportu to negde baš, znaš, ne ide to baš tako, ja znam, ako ja ne budem godinu dana uzeo možda na osnovu onog što sam napravio u Poljskoj, znaš, ok, ajde, pustit ćemo te 1 godinu, ja ako 2 godine ne donesem medalju, ja sam ćao, ja mogu da, razumeš, tu nema dileme i to je jednostavno tako, u Peruđi 1 godina, nema trofeja, ma zdravo, brate, nemaš ti meni da pričaš, možda mi pričaš šta hoćeš, ali sport je takav i ja sam tako navikao da to bude jednostavno tako. A ovde, znaš, ovde si trener, pa si trener, tu nema vezi kako ide i to sve, i onda ti negde, razumeš, osjećaš se kao šta ti meni pričaš, kao ti ćeš meni sad da kažeš, razumeš, kako treba da se igra odbojka ili nego, ne govorim mi tako treba da se igra odbojka čovječe, nego probaj da naučiš nešto drugačije, nešto novo, da te vidim da si došao na seminar, da si došao da naučiš, da vidiš nešto novo, pa da probaš nešto novo, da, razumeš, i meni je to fantastično, meni su tu u Ameri su mi fenomenalni. Znači, oni ljudi, sve što imaju, sve što oni, znači, to oni šeruju sve. Oni razgovaraju otvoreno potpuno o pristupu, o načinu, o vežbama, kako oni to rade. Znači, meni su oni fantastični i to je meni razmena ideja. Ja ne kažem ako ti meni pokažeš jednu vežbu da ću ja tu vežbu da radim, ja ću možda da je prilagodim meni ili i mom karakteru i mom načinu rada. Ja non stop gledam
na par sajtova koje pratim, razumeš me, i to su neke vežbice koje sam ja davno i prevazišao, niti su nivo odbojke koje ja treniram, niti, ili su totalno bez veze, ili nisu za moj nivo, ali negde 5%, 10%, negde mi zagolica maštu, vidi, ovo može da bude interesantno, da ja negde od toga nešto, daj mi ideju, i onda mi negde ja to izmodifikujem i prilagodim nivou koji ja imam i negde probam, pa naučim nešto novo. I onda ja nemam problem da ja to što sam naučio podelim sa nekim. Ja ne kažem, znaš, pošto ima i takvih, ne, ja sam ovo, neće da šeruje ni, kao ja ću, znaš, ljubomorno čuva znanje, sajtove, informacije, razumeš, kao fazonu, što bi ja sad tebi govorio, pa ćeš onda i ti da postaneš dobar, pa neću, ja ću samo ja da ostanem dobar. Apsolutno, svi moji treninzi su potpuno otvoreni, znači, kad mene pitaju, znaš, pa jel mogu, brate, treniramo, poslaću ti program, treniramo, pa hoćeš, ja ostanem posle treninga, ako te nešto zanima, da ti objasnim nešto vezano za vežbu, zašto to radim, kako to radim. Znači, ja nemam problem, nemam tu sujetu da razumeš ono tebe, ne da te podučim da bi ja nahranio sujetu svoju, nego ako tebe, ja ne mogu nešto da ti pomognem, zašto da ne? Pa ja sam naučio toliko ljudi koji su bili voljni da mi pomognu i da mi daju savet, ali ako ti nisi autentičan, ako ti nisi svoj, ako ti radiš vežbu od nekog drugog trenera, ne znaš zašto je radiš. Znaš samo da je radi taj trener, pa kao kontaš, znaš, to mora da je dobro zato što je on radi, a ne razumeš svrhu vežbe, ne razumeš da vodiš tu vežbu, zašto ta vežba ima smisla i zašto je radiš, koja je svrha te vežbe, i ako nisi u stanju da je sprovedeš onako kako ta vežba mora da se sprovede, možda imaš najbolje trenera na svetu da ti daju sve najbolje vežbe na svetu. Džaba, brate moj, ako ti nisi u stanju to da uradiš. To vrhunski igrači ovako provale. Ma ovako te vide, prijatelju, da si ti kopirao, razumeš me, od nekoga i da to nije tvoje, razumeš? I onda će samo će da te negde postave na svoje mesto, nemaju poverenja, razumeš me, tebe, jer će da te provale da si fake, da nisi autentičan, razumeš? I, brate, jel sam negde pogrešio? Brate, ja sam pogrešio. Mislio sam da je ovo, zeznuo sam se, okej, idemo dalje, naučit ću iz ovoga, neću više tu grešku ponavljati i ajmo dalje. I to daje neku dimenziju isto, neke ljudskosti na kraju krajeva, ali non stop treba da si otvoren za nešto novo, da naučiš, a nadam se da će se i srpska odbojka i ljudi koji su u odbojci da malo se otvore u tom smislu nekih novih ideja ili drugačijih ideja, otko znam. Da treniramo sa Poljacima i Amerikancima. Izvini, to je moja ideja. Ne, to je, da ti kažem, ja kad treba da igram neke utakmice, ja ne želim da igram protiv ekipa koje su mnogo slabije od mene. Ja znam da bi ja njima učinio uslugu, ali pošto ja treniram moju ekipu, ja ću da uradim ono što je najbolje za moju ekipu, a meni je u interesu da ja igram sa Italijom, Francuskom, Amerikom, razumeš me, sa najjačim ekipama, zato što će ta ekipa da me stavi u problem. Zato što će ta ekipa da razumeš, uperi prst, ovo ne radiš dobro. Jer ako šta meni znači da ja, razumeš me, pobedim ekipu za sat vremena 3-0, 25, 15, 3 puta, razumeš me, gde su neke stvari katastrofa funkcionisale, ali nisu mogle da isplivaju. Zato što ta ekipa je katastrofa, pobedio se islagano i sad ja mislim kako sam ja strava zato što sam pobedio, a u stvari nikad nismo došli do te kritične tačke koja će neminovno da se desi kad dođe jak protivnik. I onda meni treba jak protivnik da me pobedi ako treba, to je meni nikakav problem, razumeš me, znači, ajde vidimo zašto si me pobedio. Ajde vidimo šta je to što mi ne radimo dobro kod jakog protivnika, a ne kod slabog. Tako da, ali generalno nemam, ja sam i pokušavao sa Igor trebali su prošle godine da dođu kod nas, pa je on bio onaj hakerski napad na aerodrom, što je bilo pojma, nema katastrofa. I to su bile rasprodate karte u Poljskoj. Ne, to je već bilo rasprodato sve i to je, pazi, Japan i Srbija, razumeš, to je bilo iza njih, jer oni nisu, kad se završila svetska Liga nacija, oni više nisu imali utakmica uopšte do Pariza. Zato što nisu znali da li će se kvalifikuju, kako ti možeš da se dogovoriš kad, razumeš? Ja sam rekao, ljudi, ja vas čekam, nema problema, dolazite i to je to. I ja mislim da je to za njima, Igor i ja znam da su oni hteli da dođu. I onda je bilo, kad sam ih opet ove godine zvao da dođu, ovi s federacijom, jesi ti siguran da će oni da dođu? Doći će. 3 pitanja kratka.
Ajde, vidiš, ja pričam, brate. Ne, meni je zadovoljstvo, nego neću tebe da zadržavam i tako dalje. 3 pitanja. Kuda ide svetska odbojka? Šta je buduće svetska odbojke? Ja se samo nadam da neće previše da je modifikuju, u smislu da neće da unište i ovo što se godinama gradi, da bi napravili pristupačnije nekim ljudima koji će možda da pogledaju, možda ne. Znači, ja se stvarno nadam da će ostati tu gde jeste barem. Nadam se da će da promene pravilo sa 12 na 14 igrača na olimpijadi, to ja mislim da je velika nepravda za bar tu dvojicu igrača koji još mogu da idu sa ekipom i za mene koji treniramo, svi treniramo sa 14 igrača. Oni trening kompletno, razumiješ, imaš jednog libera, 3 srednjaka ili šta god. Ne znam, odbojka se stalno razvija. Razvija se u smislu da su više igrači ti koji svojim individualnim kvalitetima naprave nešto, pa onda svi krenu da kopiraju, nego što je to neka taktika nekog trenera, sve, ali svi pokušavaju malo da se prilagode, da li je to sad zato što je, na primjer, mreža nije više nec, nije greška, pa su onda odjednom krenuli da se servira jako, udaraju svi sve snage servis, pa su onda krenuli odjednom svi počeli da uključuju i korektora na prijem, znači ti imaš 4 primača, ne 3 primača, znači da je manji, konfliktne zone su manje i ti ne možeš da baš pogodiš, razumeš, znači teže napraviti jas sa 4 primača nego sa 3, ali to su sve neke adaptacije u odnosu na, razumeš, tako da je teško predvideti u tom smislu, znaš, sad će da se desi neki boom u smislu, razumeš, pojačat će se servis ili smanjit će se ovo, to možda, ili možeš da nekim individualnim kvalitetom neko da napravi nešto specifično, u smislu igre, u smislu brzine, u smislu nešto, ali sve se non stop ubrzava, tako da. Ili da promene pravila, pa da kažu sad više ovo ne može, može ovo, možemo da napravimo više izmena, ili, razumiješ, pa da se nešto u tom fazonu promeni, razgovaramo i o tome, da napravimo neke leteće izmene i da se poveća broj izmena, i to, ali teško je predvidjeti u tom smislu. Drugo pitanje, baš se naslanja na ovo je potpuno laičko pitanje i novinarsko, molim te, kada je 24-24 i kada je moja ekipa, Srbija, na servisu, kada je frka, ili, na primjer, još bolji primjer, kada vodimo 24-23, da li float servis ili smeč? Najbolji servis koji taj igrač u tom momentu može da servira. Dobro. I poslednje pitanje. Ovo je sad najkraće moguće, jer ja, da bi ti rekao ovo, shvatam. Znači, ti se baviš time. Ne, ali hoću ti kažem da je to, vidi, mislim, to sad mogu da ti elaboriram sve, ali u principu sad imaš igrača koji oni bi da malo serviraju flot, pa malo serviraju ako ne može. Zato što ti od 100% svog vremena, hoću da ti posvetiš 100% vremena jednom servisu koji ćeš servirati na 23-23 i da taj servis treniraš. Znači, svaki put kad odeš da serviraš na treningu, na utakmici ili bilo gde, ti ćeš da serviraš upravo onako kako sam malo objasnio na početku, da odrediš mesto da ćeš da gađaš, da probaš i sve snage, da napraviš as i da odrediš svoj najjači servis tačno tamo gde si ti odredio da ćeš serviraš. I ako tako serviraš, i ako tako treniraš, kad dođe moment da odserviraš, taj servis hoću. Tako da je to, jer ne mogu da nateram igrača da odservira smart servis ako servira flot. Tako da, ako je tvoj dobar servis flot, imaju odličnih flotova. Nemoj da misliš da je onaj protivnički igrač, da je njemu laganica ako vidi flot, nego i on, i njemu je frka, tako da. I poslednje pitanje, više je stvar neke edukacije. Znam da jesi u odbojci, ali da razmišljaš i ostalim stvarima. Molim te, reci koliko je mladim ljudima bitno da budu kompletne ličnosti, a tu pre svega mislim na obrazovanje. I jedna jako stvar koja mislim da je bitna za naše društvo pogotovo, to je štednja, investiranje ili u sebe ili u druge stvari. Znam da ti, iako si imao vrhunsku karijeru, ti si razmišljao i o drugim stvarima, a da ne pričam porodica, prijatelji, patriotizam, nacija, društvo, socijalno, ne znam, zaštita, ajde ne idem daleko, ali ono šta je bitno, molim te, pogotovo za mlade trenere, mlade igrače i mlade ljude? Pa,
ja sam, moja mama je od kad se ja sećam, su mi počele da njima je bilo samo da mi završimo fakultet. Znači, to vreme, znači, govorim ti 80. godina, da ja završim fakultet zato što će fakultet onda da mi obezbedi da ja budem lupam nastavnik fizičkog. Razumeš? I imaću posao. I to je negde otprilike, znaš, sad, to je onako plastično negde neka situacija, ali uglavnom ona je meni ubacila čip u glavu i da što je sad nestvarno za razmišljati. Što je srž svega. Čime ćeš ti da se baviš jednog momenta kada završiš da se baviš odbojkom? Ti ćeš doći sada u 35. 40. ako te pogleda pa nemaš povreda nikakvih, nego možeš da izdržiš. U 40. godini. Znaš ti koliki je procenat tih igrača na svetu, od svih igrača na svetu, koji mogu da žive od novca koji su zaradili od odbojke? Vrlo malo. Meri se u promilima. Znači, recimo da neko uzima 100.000 evra godišnje za to što se bavi odbojkom, što je solidan ugovor. Nije vrhunski, nije, ali solidan ugovor. Recimo da ti igraš 10 godina za te pare u proseku. Sad bi neko rekao, jeste, pa to je 1.000.000. Pa nije to da ti neko da 1.000.000. To tebi daje 100.000, pa ti to podeli na... A gde je tu stan, gde su troškovi, gde je letovanje, garderoba, telefoni, kola, stan, hrana, izlasci, razumeš? Znači, svoji troškovi koje ti imaš. I recimo da ti od tih 100.000, da ti na kraju godine, kad si potrošio na ovo ili na ono, ostane 400-500.000 od 1.000.000 koje si zaradio, da si uštedeo. Danas ti imaš, evo ja ti dam 500.000 evra. Ja ne znam. I ti kažeš, kupi su, pa čekaj, mora kupi stan, da ćeš da živiš. Češ kupi stan u Beogradu na vodi? Ne možeš da ga otkud ti pare. Ako ćeš da živiš, imaš porodicu, 3 dece. Kako ćeš da... Od čega ćeš ti jednog momenta da dok ti traješ, dok igraš, to je super, to je fantastičan ugovor. Razumeš, da ti dobiješ 10.000 evra mesečno ili 8.000 evra mesečno, pa to je fenomenalno, je li tako? Čime ti treba u životu da se baviš da izradi 8.000 evra mesečno danas? Legalno. I ako ti sam sebi postaviš to pitanje, pa kažeš, čekaj, stani malo. Znači, ja bi morao da ulažem u svoju edukaciju. Ja bi morao da razmišljam o tome šta ću ja kad jednog momenta prestanem da se bavim. Znači, masa Amerikanaca koji ide na fakultet i tamo igra odbojku, u jednom momentu pokušava da ode da igra profesionalno. I oni odu da odigraju profesionalno, ali oni počinju kad izlaze s fakulteta, oni zarade po $70-80.000 maksimum. I njima negde to i treba možda da bi vratili taj dug za kredit, za školovanje i šta ti ja znam. Ali nakon vrlo malo, oni samo dođu u jednu situaciju koja kaže, čekaj, stani malo, pa ja sam studirao da budem to i to, šta god to bilo. Pa da li je meni pametnije da se ja vratim u Ameriku i budem fizioterapeut, budem menadžer, budem šta god to za što sam studirao i da zarađujem tamo $120-150.000 ili više, u zavisnosti od toga možda nastavi studije, nebitno, i da dobijam penziju za to, da dobijam kredit, da mogu da, razumeš, živim normalno, ili da idem da se bavim profesionalno i da igram za 50-60, da nemam penziju, nemam osiguranje, nemam ušteđevinu, non stop sam daleko od porodice, nemam porodicu, nemam prijatelje, nemam ništa, razumeš? I onda jako masa njih jednostavno, samo kad završi studije, samo ode da se bavi nečim drugim. Kod nas to, znači, nije kod nas to baš tako da ti naš veliku žalost da jedan pravnik, razumeš, završi pravni fakultet pa kaže, brate, imam, znaš, studiju ovde pa mogu da zaradim i da radim i znam da kad završim, da sam motivisan strava da kad završim taj fakultet da ću da se zapustim u struci i da ću da zarađujem dobre pare za ono za što sam se edukovao i školovao, razumeš? Tako da mislim da nemam jasnu ideju šta je to konkretno što svako mora da radi, ali posvetiti pažnju tom delu, šta ću jednog, ako ti probaš da posmatraš stvari s te perspektive, masa stvari se tu promeni. U smislu, znaš, ima masa ljudi koji ne razmišlja uopšte. Uopšte ne posveti, nema koncentraciju ka tome. Uopšte ne razmišlja, ne uđe mu svesno.
I nego ona misli, šta ja sam mlad, šta idem da igram, potpisao na 2 godine da igram tamo. Aha, imaš dobru ponudu sad u Poljskom, važno da igram. Samo, razumeš, i onda dođe negde u 30. i umeđu vremenu dobije decu, čekaj, stani malo sad, šta sad da radi? Trener. To je jedino što možeš da radiš. Uzmeš licencu da budeš trener. Ne, otvoriš privatnu školu i negde to je to. Ali mislim da su u tom smislu i zbog toga sam prezadovoljan što je moj sin potpisao za Penn State, jer ja njemu govorim, ja hoću da se bavim, super, ti se bavi odbojkom, apsolutno. Ako uspeš da te za vreme tvog školovanja, nakon 2. godine, zove Peruđa, Macerata, Kazanj, Jasšembije, neko od ovih jakih klubova, kaže, potpisujem te za 200.000 ili lupam ne znam koliko na 2-3 godine, hoćeš da radiš to, brate, okej, znači, ideš i radiš. Rekao, budeš i došao do 3. godine fakulteta, može da te zove Bog otac, ima da završiš fakultet. Znači, razumiješ me, znači, došao si do 3. godine, sačekat ćeš još jednu, uzet ćeš diplomu, pa onda, brate, idi gde god hoćeš, nema problema. Ne da se tamo zezaš 3 godine, razumiješ me da ja, ne sad ja ću da plaća, pa ćeš ti, uopšte nije to poenta, nego doguro si do najma, brate, da završiš. Znači, došao si da kažeš, zato sam rekao, 2. godina, ok, razumem, kao što su neki igrači, bude 1-2, vidi da to nije to, hoće da se bavi odbojkom, ode i razumeš, ali rekao, ako dođeš do 3. završavaš tamo i poslije ćemo da vidimo. Nadam se da je bilo. Znači, raditi na sebi. Apsolutno. Svuda. I tu roditelji moraju da pomažu. Apsolutno. Mnogo ti hvala, uzeo sam ti vreme, znam da sutra ujutru ideš, sreo sam te na ulici, hvala. Ovo je najbolje, ovako najbolje. Da. Nego da se nešto... Super. Hvala mnogo Nikoli Grbiću, do sledeće prilike, pozdrav, vidimo se, pozdrav, ćao.